Sreda, 8. decembar 1993. Kad je sat na bazilici otkucao ponoć, grupa je već prilično narasla. Nas blizu stotinak, među nama i nekoliko sveštenika i kaluđerica, stajali smo na kiši kao ukopani, posmatrajući bogorodičin kip. Zdravo, gospod bezgrešnog začeća. Izgovori neko pored mene čim su zamrli otkucaj sata. Zdravo, odgovoriše svi u glas uz buran pljesak. Odmah nam je prišao jedan čuvar i zamolio nas da ne dižemo galamu. Smetali smo drugim hodočasnicima. Dolazimo iz daleka, reče jedan gospodin iz naše grupe. I oni takođe, odgovori stražar pokazujući na ljude koji su se molili na kiši. I mole se u tišini. Poželjela sam da stražar prekine taj susret. Htela sam da ostanem nasamo sa njim, daleko odatle, da ga držim za ruke i kažem mu što osjećam. Trebalo je da razgovaramo o kući, da kujemo planove, da pričamo o ljubavi. Trebalo je da ga umirim, da otvorenije pokažem svoju ljubav, da mu kažem da može da ostvari svoj san zato što ću ja biti pored njega da mu pomažem. Čuvar se ubrzo udaljio i jedan od sveštenika poče da moli krunicu tihim glasom. Kad smo stigli do vjeruju, kojim se završava niz molitvi, svi su zaćutali i sklopili oči. Ko su ovi ljudi? Upitala sam. Harizmatici, odgovorio je. Tu reč sam već čula, ali nisam tačno znala šta znači. On je to primetio. To su osobe koje prihvataju plamen Svetoga Duha, reče. Plamen koji Hristos ostavio, na kome retko ko pali svoju sveću. To su osobe koje su se približile izvornoj istini hrišćanstva, kad su svi bili kadri da prave čuda. To su osobe koje vodi žena odevena u sunce, reče, upirući pogled u devicu. Grupa poče tiho da pevuši, kao da se pokorava nekoj nevidljivoj zapovesti. Ti cvokoćeš od zime, ne trebaš da učestvuješ, reče. Ti ostaješ? Ostajem. To je moj život. Onda i ja želim da učestvujem. Odgovorih, iako bih radije bila negde daleko odatle. Ako je to tvoj svet, želim da naučim kako da postanem deo njega. Grupa je nastavila da peva. Sklopila sam oči i pokušala da pratim pesmu, iako nisam umela da govorim francuski. Ponavljala sam reči po sluhu, ne razumevajući njihovo značenje. Ali zahvaljujući tome, vreme mi je brže prolazilo. To će se uskoro završiti, a onda bismo mogli da se vratimo u Saint-Savin samo nas dvoje. Nastavila sam da mahinalno pevam. Malo po malo uviđala sam da me muzika obuzima, kao da ima svoj vlastiti život i moć da me hipnotiše. Hladnoća je popuštala i ja više nisam obraćala pažnju na kišu i na činjenicu da nemam šta da presvučem. Muzika mi je prijala, razgaljivala moj duh, prenosila me u jedno doba kada mi je Bog bio bliži i kada mi je pomagao. Kada sam se već potpuno prepustila, muzika je prestala. Otvorila sam oči. Ovog puta nije bio u pitanju čuvar, već neki fratar. Obraćao se jednom svešteniku iz naše grupe. Kratko su razgovarali u pola glasa, a onda se fratar udaljio. Sveštenik se okrete nama. Morat ćemo da nastavimo s molitvama na drugoj obali reke. Bez reči smo krenuli prema naznačenom mestu. Prešli smo preko mosta koji se nalazio gotovo ispred samog ulaza u pećinu i našli se na drugoj obali. Mesto je bilo još lepše. Drveće, proplanak i reka koja se sada isprečila između pećine i nas. Odatle smo jasno mogli da sagledamo osvetljen kip i da slobodno pustimo glas, bez bojazni da ćemo time ometati tuđu molitvu. Ljudi zapevaše glasnije, okrenuše lice prema nebu s osmehom na usnama, dok su mi se kapi kiše slivale niz obraze. Neko je podigao ruke i već idućeg trenutka svi su pružili ruke i njihali su u ritmu pesme. Trudila sam se iz sve snage da se prepustim tom zanosu, ali istovremeno htela sam da ih posmatram šta rade. Jedan sveštenik pored mene pevao je na španskom i ja sam pokušavala da ponovim njegove reči. Prizivali su Svetog Duha i Bogorodicu da nas blagosiljaju i da prenesu svoje moći na svakog od nas. Neka se dar jezika spusti na nas, reče neki drugi sveštenik, ponavljajući tu molbu na španskom, italijanskom i francuskom. Nisam mogla da shvatim ono što se zatim dogodilo. Svi prisutni su počeli da govore nekim posebnim narečima koje nisu pripadala ni jednom poznatom jeziku. Više su ličila na buncanje nego na govor. Činilo se kao da te reči izviru pravo iz duše, bez ikakvog logičkog smisla. Odjednom sam se prisetila našeg razgovora u crkvi kada mi je on govorio o otkrovenju i objašnjavao mi da se sva mudrost sastoji zapravo u tome da se sluša glas vlastite duše. Možda je to jezik anđela. Pomislila sam nastojeći da oponašam sve što su drugi radili, ali sam pritom samoj sebi izgledala smešna. Svi su gledali u Bogorodicu na drugoj obali, da su bili u zanosu.
Potražila sam ga pogledom i videla da ne obraća pažnju na mene. I njemu su ruke bile podignute prema nebu. I on je, kao i ostali, izgovarao reči koje su se nizale vrtoglavom brzinom. Imala sam utisak da razgovara s Bogorodicom. Osmehivao se, klimao glavom i na mahove delovao iznenađeno. Znači, to je taj njegov svet, pomislila sam. Počeo je da me hvata strah. Čovek koga sam želela pored sebe tvrdio je da Bog nije samo muškarac, već i žena. Govorio je nerazumljive jezike, padao u zanos, izgledao blizak anđelima. Kuća u planini činila mi se sve manje stvarna, kao da pripada jednom svetu koji je on već napustio. Svi ovi dani, počev od predavanja u Madridu, ličili su mi na neki san, na putovanje izvan vremena i prostora mog života. Ali ipak taj san je imao ukus stvarnog sveta, draž nekog romana, novih pustolovina. Ma koliko da sam se opirala, znala sam da ljubav lako zapali srce žene i bilo je samo pitanje vremena kada ću dozvoliti vetru da se razduva i vodi da obruši odbrambeni nasip. U početku nisam to želela jer sam i ranije volela i smatrala da umem dobro da se snalazim u takvim prilikama. Ali ovde mi je nešto izmicalo. Nije to bila ona katolička vera koju su me učili u školi. Nisam ovako zamišljala čoveka svog života. Čovek mog života, čudnovato. Rekoh u sebi, iznenađena tim rečima koje su mi pale na um. Pred tom rekom i tom pećinom osetila sam strah i ljubomoru. Strah jer je sve to za mene bilo novo, a ja se uvek plašim svake novine. Ljubomoru jer sam postepeno uviđala da je njegova ljubav snažnija nego što sam mislila, da zahvata prostranstvo u koje ja nikad nisam kročila. Oprosti mi, Sveta Bogorodice, kazala sam. Oprosti mi ako sam bila sitničava, slaba. Ako sam poželela ljubav ovog čoveka isključivo za sebe. A šta ako je njemu zaista suđeno da se povuče iz sveta, zatvori u manastir i razgovara sa anđelima? Koliko će dugo izdržati pre nego što napusti kuću, ploče i knjige i vrati se na svoj pravi put? Pa čak i da se nikad više ne vrati u manastir, koliko ću cenu ja morati da platim zato što sam ga udaljila od njegovog istinskog sna? Izgleda da su svi bili usredsređeni na ono što rade, svi, osim mene. Ja sam gledala netremice, a on je govorio jezikom anđela. Strah i ljubomoru zamenilo je osjećanje napuštenosti. Anđeli su imali s kim da razgovaraju, a ja sam ostala sama. Ne znam šta me je to nagnalo da pokušam da progovorim tim neobičnim jezikom. Možda neodoljiva potreba da mu se pridružim, da izrazim svoje osjećanja. Ili potreba da otvorim dušu, jer mi je srce bilo puno pitanja i vapilo za odgovorima. Nisam tačno znala šta da radim. Utisak da je sve to smešno bio i suviše jak. Ali pored mene su bili muškarci i žene svih uzrasta, sveštena lica i laici, iskušenice i monahinje, studenti i starci. To me ohrabrilo i zamolila sam Svetog Duha da mi pomogne da savladam strah. Pokušaj, nagovarala sam samu sebe. Dovoljno je samo da otvoriš usta i smogneš hrabrosti da izgovoriš reči koje ne razumeš. Pokušaj. Rešila sam da pokušam. Ali prethodno sam se pomolila Bogu da ova noć koja je usledila poslije jednog dugog dana, čijeg početka više nisam mogla ni da se setim, postane za mene noć otkrivenja i označi novi početak u mom životu. Izgleda da me Bog uslišio. Reči su počele slobodnije da mi naviru i uskoro su izgubile značenje ljudskog govora. Stid je iščileo, poverenje je raslo i jezik mi se razvezao. Iako nisam razumevala ništa od onog što sam govorila, moja duša je sve shvatala. Zahvaljujući prostoj činjenici da sam skupila dovoljno hrabrosti da izgovaram reči lišene značenja, počelo da me obuzima osjećanje euforije. Bila sam slobodna, nisam više morala da se upinjam da bih objasnila svoje postupke. Ta sloboda me uznosila do nebesa, gde me je jedna ljubav višeg reda, koja sve prašta i nikad ne biva izneverena, primila natrag u svoje otkrilje. Izgleda da mi se vraća vera u Boga. Pomislila sam iznenađena svim čudima koje je ljubav u stanju da izvede. Osjećala sam Bogorodicu pored sebe, kako me grli, pokriva i greje svojim plaštom. Neobične reči su sve brže i brže izlazile iz mojih usta. Neosetno počela sam da plačem. Radost me je preplavila, zavladala mojim srcem. Bila je jača od strahova, od mojih ništavih izvesnosti, od mojih pokušaja da upravljam svakim trenutkom svog života. Znala sam da je taj plač također neki dar, jer sam čula od monahinje u koleđu da su sveci plakali u ekstazi. Otvorila sam oči, osmotrila mračno nebo i osjetila kako se moje suze mešaju s kišom. Zemlja je bila živa, voda koja je padala od ozgo ponavljala je čudo najviših nebesa. I svi smo mi bili deo tog čuda. Znači, Bog može biti žena. Rekla sam tiho, dok su drugi dalje pevali. Ako je to tačno, onda nas je njegov ženski lik naučio da volimo.
Hajde da se molimo u krugovima od osmoro, reče sveštenik na španskom, italijanskom i francuskom. Ponovo sam se zbunila ne znajući tačno šta se događa. Neko mi je prišao i stavio mi ruku na rame. S druge strane me neko takođe uhvatio za rame. Na taj način obrazovali smo krug od osam zagrljenih osoba. Onda smo se svi nagnuli napred tako da su nam se glave dodirivale. Kiša je sad padala malo jače, ali niko se na to nije obazirao. Položaj u kome smo stajali omogućavao nam je da očuvamo svu svoju snagu i toplotu. Neka Bogorodica od bezgrešnog začeća pomogne mome sinu i učini da on pronađe svoj put. Reče naglas čovek koji je stajao s moje desne strane. Molim vas da zajedno čitamo Zdravo Marija za mog sina. Amin. Odgovoriše svi u glas i svih osam osoba izgovori Zdravo Marija. Neka me bezgrešno začeće prosvetli i probudi u meni isceliteljski dar, reče jedna žena iz naše kruga. Očitajmo Zdravo Marija. Svi su ponovili amin i očitali molitvu. Svako od nas izgovorio je po jednu želju, a svi ostali su učestvovali u molitvi. Nisam mogla sebe da prepoznam. Molila sam se kao dete i kao dete čvrsto verovala da će nam se Bogorodica smilovati i uslišiti naše molitve. U jednom trenutku cela moja grupa je ućutala. Shvatila sam da je došao red na mene da nešto zamolim. U svakoj drugoj prilici umirala bih od stida i ne bih uspela da izustim ni reč. Ali tu se nalazilo neko prisustvo i to prisustvo mi ulivalo poverenje. Neka me Bogorodica od bezgrasnog začeća nauči da volim kao ona, rekla sam. Neka ta ljubav uveliča mene i čoveka kome je upućena. Izmolimo Zdravo Marija. Molili smo se zajedno i ponovo mi se javilo osjećanje slobode. Godinama sam se borila protiv svog srca jer sam se plašila tuge, patnje, napuštenosti. Oduvek sam znala da je istinska ljubav iznad svega toga i da je bolje umreti nego se odreći ljubavi. Ali smatrala sam da samo drugi imaju hrabrosti. A sada, ovog trena, otkrila sam tu hrabrost i u sebi. Čak i onda kad podrazumeva razdvojenost, samoću, tugu, ljubav je vredna svakog groša kojim je plaćena. Ne mogu sad o tome da razmišljam. Moram da se usredsredim na obred. Sveštenik koji je upravljao našom grupom zamolio nas je da raskinemo krug i da se molimo za bolesne. S vremena na vreme svi bi ponovo počeli da govore onim čudnim jezicima i da mašu rukama podignutim ka nebu. Neko od ovde prisutnih ima bolesnu snahu. Hoću da mu dam do znanja da se ona već ovog trenutka oporavlja, rekla je jedna žena. Opet se začuše molitve, pesme, radosni usklici. S vremena na vreme javio bi se opet glas one žene. Neko iz ove grupe koje je nedavno izgubio majku, treba da zna da je ona sada blažena u raju. On mi je kasnije objasnio da je u pitanju dar proricanja. Izvesna osoba je u stanju su da predosete i predvide ono što se dešava na nekom udaljenom mestu ili ono što će se dogoditi u bliskoj budućnosti. Ali i da nisam to saznala, verovala bih ženinom glasu koji je govorio o čudnima. Očekivala sam da će u jednom trenutku ta žena pomenuti ljubav dvoje ljudi iz naše grupe. Nadala sam se da ću začuti njen glas kako govori da su tu ljubav blagoslovili svi anđeli, sveci, bog i boginja. Ne mogu da odredim koliko dugo je trajao taj obred. Ljudi su govorili na obične jezike, pevali, igrali s rukama pruženim prema nebu, molili se za svoje bližnje, prizivali čuda, svedočili o delima milosrđa. Na posledku sveštenik koji upravljao celom ceremonijom reče: Sada ćemo pevati i moliti se za sve one koji prvi put sudeluju u ovoj harizmatskoj obnovi. Znači ja nisam bila jedina. To saznanje me umirilo. Svi su otpevali jednu molitvu. Ovoga puta ja sam samo slušala, molići da se Božja milost spusti na mene. To mi je bilo preko potrebno. Sada ćemo primiti blagoslov, reče sveštenik. Svi se okrenuše prema osvetljenoj pećini na drugoj obali reke. Velečasni očita nekoliko molitva i blagoslovi sve prisutne. Tada su se svi izljubili, poželili jedni drugima srećan praznik bezgrešnog začeća i razišli se. Prišao mi je. Izraz lica bio mu je vedri nego obično. Sasi mokra, rekao je. I ti isto, odgovorila sam kroz smeh. Seli smo u kola i vratili se u Sen Saven. Toliko sam žudila za tim trenutkom, a sad nisam više znala o čemu da pričam. Nisam uspela ništa da kažem o kući u planinama, o obredu, o knjigama i pločama, neobičnim jezicima i molitvama u krugu. On je živeo u dva različita sveta. Na nekom mestu u vremenu ta dva sveta se spaje u jedan. A moj zadatak je bio da ustanovim gde i kako. Ali reči u tom trenutku ničemu nisu služile, jer ljubav se samo ljubavlju otkriva. Ostao mi je samo još jedan pulover, reče mi kad smo ušli u sobu. Možeš da ga zadržiš, a ja ću sutra da kupim drugi. Stavit ćemo odeću na radijator, osušit će se do ujutru, odgovorila sam. Uostalom, imam i onu bluzu koju sam juče oprala.
Nekoliko trenutaka nismo prozborili ni reči. Odeća, golotinja, hladnoća. Na posledku on izvadi iz male torbe novu majicu. Uzmi, možeš u ovome da spavaš. Naravno. Ugasila sam svetlo. U mraku sam skinula svoju mokru odeću i rasprostrala je preko radijatora. Podesila sam grejanje na najjače. Svetlost fenjera koja je dopirala strga, iako slaba, bila je dovoljna da bi on mogao da razazna moju figuru i da vidi da sam gola. Obukla sam njegovu majicu i zavukla se u krevet ispod pokrivača. Volim te. Čula sam njegov glas. Ja učim da te volim, odgovorila sam. Pripalio je cigaretu. Misliš li da će nastupiti pravi trenutak? Upitao je. Znala sam o čemu govori. Ustala sam i sela na ivicu njegovog kreveta. Žar cigarete mu je na mahove obasjavao lice. Uhvatio me za ruku i ostali smo tako neko vreme. Onda sam ga pomilovala po kosi. Nisi ni morao da pitaš. Ljubav ne postavlja suviše pitanja, jer ako počnemo da mislimo, počinjemo i da se plašimo. To je neki neobjašnjivi strah i ne vredi ni da ga prevodimo u reči. Možda je to strah od prezira, od neprihvatanja, strah da se ne prekine čarolija. Izgleda smešno, ali je tako. Zato se takve stvari ne pitaju, nego rade. Kao što si sam često govorio, treba okušati sreću. Znam, nikad do sada nisam ni postavljao to pitanje. Ti već imaš moje srce. Odgovorila sam pretvarajući se da nisam čula šta mi je rekao. Sutra možeš da odeš i mi ćemo oboje zauvek sačuvati uspomenu na čudo koje se dogodilo ovih dana. Na romantičnu ljubav, otvorenu mogućnost, san. Ali meni se čini da je Bog u svoje beskrajne mudrosti sakrio pakao u srcu raja, da bismo stalno bili na oprezu, da nam ne bi dopustio da zaboravimo na stup strogosti dok uživamo u radosti milosrđa. Njegove ruke su me sve jače stezale za kosu. Brzo učiš, prošaputa. I ja sam bila iznenađena onim što sam kazala. Ali ako čovjek pristane na mogućnost da nešto zna, onda će zaista to i znati. Nemoj da misliš da sam nepristupačna. Bila sam već dosta muškaraca. Vodila sam ljubav čak i sa nekima koje nisam čestito ni poznavala. I ja također, odgovorio je. Trudio se da se ponaša prirodno, ali po načinu na koji me je dodirivao, shvatila sam da su mu moje reči teško pale. Međutim, od jutros moja nevinost se povratila na neki volšeban način. Nemoj ni da se trudiš da to razumeš, jer samo žena može da shvati o čemu se radi. Ja sada ponovo otkrivam ljubav, a to zahteva vreme. Pustio mi je kosu i dotakao mi lice. Ja sam ga samo ovlaš poljubila u usta i vratila se u svoj krevet. Nije mi bilo sasvim jasno zašto sam tako postupila. Nisam znala da li sam time htela još više da ga vežem za sebe ili da mu ostavim potpunu slobodu. Ali prethodni dan je zaista dugo trajao. Bila sam i suviše umorna da bih mogla da mislim. Provela sam savršeno mirnu noć. U jednom trenutku imala sam utisak da sam budna, iako sam i dalje spavala. Kao da me neko uzeo u naručje, neka ženska prilika koju sam činilo mi se oduvek poznavala. Osjećala sam da sam zaštićena i voljena. Probudila sam se u 7 ujutru gušeći se od vrućine. Setila sam se da sam uključila radijator na najjače da bih osušila našu odeću. Još je bilo mračno i trudila sam se da ustanem tiho da mu ne bih smetala. Čim sam ustala, primetila sam da ga nema. Obuzela me panika. Ona druga se istog trenutka pojavila i rekla mi, vidiš, tek što si ti pristala, a on je već zbrisao, kao i svi muškarci. Panika je rasla iz časa u čas. Nisam smela da izgubim prisebnost. Ali druga je pričala kao navijena. Još uvek sam tu, rekla je. Dopustila si da vetar promeni pravac. Otvorila si vrata i sad je ljubav nagrnula u tvoj život. Ako budemo brze, uspećemo da je obuzdamo. Trebalo je da preduzmem nešto konkretno. Da sebi pomognem. Otišao je, nastavi druga. Moraš nekako da se iskobeljaš iz ove bestragije. Tvoj život u Saragosi i dalje čeka na tebe, neokrnjen. Vrati mu se što pre. Pre no što izgubiš ono što si stoliko truda stekla. Mora da je imao neke razloge, pomislih. Muškarci uvek imaju svoje razloge, odgovori druga. Ali činjenica je da na kraju uvek napuštaju žene. U redu, kad je već tako, treba da smislim kako da se vratim u Španiju. Mozak mora brzo da mi radi. Da razmotrimo najpre praktičnu stranu. Novac, predložila je druga. Nisam imala ni prebijene pare. Trebalo je da siđem, da pozovem roditelje i onda da sačekam dok mi ne pošalju novac za povratak. Ali danas je praznik, novac će stići tek sutra. Kako da se snađem za hranu? Kako da objasnim gazdama da treba da sačekaju još 2 dana dok im ne platim? Bolje da ne govoriš ništa, odgovori mi druga. Da, svakako, ona imala iskustva, umela je da se izvuče iz ovakvih neprilika. Ona nije bila zaljubljena šiparica koja je izgubila glavu, već zrela žena koja je oduvek znala šta želi u životu.
Po njenom mišljenju, morala sam i dalje da ostanem tu gde sam, kao da se ništa nije desilo, kao da će se on vratiti. A kad novac bude stigao, platiću dugove i otići. Vrlo dobro, reče druga. Ponovo postaješ onakva kakva si bila. Nemoj da tuguješ. I onako ćeš jednog dana nekoga sresti. Čoveka koga ćeš moći da voliš bez rizika. Pokupila sam svoje stvari sa radijatora. Bile su suve. Trebalo je saznati koji od ovih gradića ima banku. Trebalo je da telefoniram, da preduzmem nešto. Dok sam mislila o svemu tome, nisam imala vremena da plačem niti da očajavam. Tada sam spazila neku ceduljicu. Otišao sam u manastir. Spakuj svoje stvari. Ha, ha, ha. Jer još večeras krećemo za Španiju. Vratit ću se predveče. I završavao je rečima volim te. Stegla sam cedulju na grudi i osjećala u isto vreme i žalost i olakšanje. Primetila sam da se druga sva snuždila, iznenađena ovim otkrićem. I ja sam njega volela. Svakog minuta, svakog sekunda, ta ljubav je rasla i preobraćala me. Povratila sam veru u budućnost i malo po malo ponovo počinjala da verujem u Boga. I to sve zahvaljujući ljubavi. Ne želim više da se upuštam u raspravu sa svojim vlastitim mrakovima. Obećala sam sebi i konačno zalupila vrata drugoj. Pad sa trećeg sprata jednako je poguban kao i pad sa stotog. Ako već treba da padnem, neka to bude sa što veće visine. Nemojte ponovo da izlazite gladni, reče mi gazdarica. Nisam znala da govorite španski. Odgovorila sam iznenađena. Granica je tu blizu. Turisti preko leta nagrnu u Lourdes. Kad ne bih znala španski, ne bih mogla da iznajem sobe. Spremila je prepečen hleb i belu kafu. Ja sam počela da uvežbavam svoj duh kako bih se što uspešnije suočila sa danom koji mi je predstojao. Svaki sat otegnuće se kao čitava godina. Nadala sam se da će me taj doručak malo razgaliti. Koliko dugo ste u braku? Upitala me žena. On je bio moja prva ljubav. Odgovorila sam. To je bilo sasvim dovoljno. Vidite li one vrhove tamo? Nastavila je. Mladić koji je bio moja prva ljubav poginuo je gore, u jednoj od tih planina. Ali vi ste kasnije ipak nekoga streli. Jeste, to je tačno. I uspela sam ponovo da budem srećna. Čudna je ta sudbina. Gotovo niko koga ja poznajem ne živi u braku sa svojom prvom ljubavlju. A oni koji su se venčali uporno ponavljaju da su izgubili nešto važno, da nisu proživeli sve ono što je trebalo da prožive. Najednom je zaćutala. Oprostite, nisam htela da vas povredim. Niste me uopšte povredili. Stalno gledam onaj bunar na trgu i razmišljam kako ranije niko nije znao gde ima vode, sve dok jednog dana Sveti Saven nije odlučio da kopa na to mesto i otkrio je vodu. Da nije bilo njega, mesto bi sada ležalo dole, u podnožju pored reke. Kakve to ima veze s ljubavlju? Upitala sam. Ovaj bunar je privukao ljude, sa njihovim očekivanjima, snovima, sukobima. Neko se usudio da traži vodu, voda se ukazala i svi su se okupili oko nje. Mislim da nam se ljubav, ako je tražimo bez straha, takođe ukaže i onda privlači sve više ljubavi. Ako nas jedna osoba želi, svi nas žele. Međutim, ako smo sami, postajemo još usamljeniji. Čudan je život. Jeste li čuli za knjigu koja se zove Yi Jing? Upitala sam. Nikad. U njoj piše da je moguće preseliti grad, ali da se bunar ne može premestiti. Ljubavnici se tu sastaju, utoljuju žeđ, grade kuće, podižu decu oko bunara. Ali ako neko od njih odluči da se oceli, bunar ne može da ga prati. Ljubav ostaje tamo, napuštena, iako puna one iste čiste vode od nekada. Dete moje, vi govorite kao neka starica koja je mnogo propatila. Ne, oduvek sam se plašila. Nikada nisam iskopala bunar. Činim to upravo sada, ali ne mogu da zaboravim na opasnosti. Osetila sam da me nešto bocka u džepu. Kad sam shvatila šta je, srce mi se sledilo. Popila sam kafu navrat na nos. Ključ. Imala sam ključ. Bila je jedna žena ovde, u mestu, koja je umrla i sve ostavila manastiru u Tarbu. Da li možda znate gde joj je kuća? Upitala sam. Žena otvori vrata i pokaza mi. Bila je to jedna od onih srednjovekovnih zgrada na trgu, čije je začelje bilo okrenuto prema dolini i planinama. Dva sveštenika dolazila su tamo pre skoro dva meseca, reče ona. Pogledala me u nedoumici. Jedan od njih ličio je na vašeg muža, reče napokon posle duge pauze. To je bio on. Odgovorih dok sam izlazila, zadovoljno što sam dozvolila onom detetu koje postoji u meni da učini jedan nestašluk. Stajala sam pred kućom kao ukopana i nisam znala šta da radim. Magla je prekrivala sve, a meni se činilo kao da se nalazim u nekom sivom snu, gde iskrsavaju čudnovate prilike koje nas odvode na još čudnija mesta. Moji prsti su nervozno zveckali ključevima. Uz svu tu maglu mora da je nemoguće razabrati planine s prozora. Kuća bi sigurno bila mračna bez sunca na zavesama. Kuća bi bila tužna bez njegovog prisustva. Pogledala sam na sat. 9 ujutru.
Trebalo je nešto da učinim, bilo šta što bi mi pomoglo da ispunim vreme, da lakše podnesem čekanje. Čekanje. To je bila prva lekcija koju sam naučila o ljubavi. Dan se otegne, čovjek pravi 1000 planova, zamišlja sve moguće razgovore, zaklinje se da će promeniti svoje ponašanje u određenim prilikama, a ostaje sve vreme nespokojan, usplahiren, sve dok se ne pojavi voljena osoba. A u tom trenutku više ne zna šta bi da kaže. Oni sati iščekivanja preobratili su se u napetost, napetost se izrodila u strah, a strah izaziva u nama stid da pokažemo svoje osjećanja. Ne znam da li smem da uđem. Setila sam se jučerašnjeg razgovora. Ta kuća bila je oličenje jednog sna. Smogla sam hrabrost, izvukla ključ iz džepa i uputila se prema vratima. Pilar! Glas s jakim francuskim naglaskom dopiro iz magle. Bila sam pre iznenađena nego uplašena. Mogao je to biti vlasnik kuće u kojoj smo iznajmili sobu, ali nisam se sjećala da sam mu rekla kako se zovem. Pilar! Začu se ponovo, ovoga puta nešto bliže. Pogledala sam prema trgu obavijenom maglom. Neka prilika se približavala žurnim korakom. Košmarni san o magli koja krije čudnovate prilike počeo da se ostvaruje. Čekajte, reče glas, želeo bih da popričam s vama. Kad mi je prišao, videla sam da je to neki sveštenik. Ličio je na karikature palanačkih paroha. Nizak, dežmekast, s nekoliko pramenova sede kose koji su mu štrčali iz gotovo ćelave glave. Zdravo, reče pružajući mi ruku s širok osmeh. Odgovorila sam na pozdrav sva smušena. Šteta što je magla sve zaklonila, reče gledajući prema kući. Saint-Savin leži u planini, a iz ove kuće pruža se čaroban pogled. Sa prozora se može vidjeti dolina, duboko dole, i ledeni vrhovi visoko gore. To sigurno već znate. Na jednom je sinulo. Bio je to starešina manastira. Otkud vi ovde? Upitala sam. I kako ste znali moje ime? Hoćete da uđete? Reče izbegavši odgovor. Neću, hoću samo da mi odgovorite na pitanje. On protrlja ruke da bi se malo ugrejao i spusti se na ivicu pločnika. Sela sam pored njega. Magla je bivala sve gušća i već je progutala i crkvu koja se nalazila na svega 20 metara od nas. Jedino što smo još uspevali da razaznamo bio je bunar. Setila sam se ženinih reči. Tu je ona, rekla sam. Ko to? Boginja. Ona je ova magla koja nas okružuje. Znači on vam je pričao o tome, reče smejući se. Što se mene tiče, ja bih je radije nazvala Sveta Deva Marija. To je stvar navike. Šta vas je dovelo ovamo? Otkud ste znali kako se zovem? Ponovila sam pitanje. Došao sam jer sam želeo da vas oboje vidim. Neko mi je sinoć rekao da se oseli u Saint-Savinu, a ovo je malo mesto. On je otišao u manastir. Velečasni prestade da se smeška i zavrte glavom. Kakva šteta. Promrmlja kao da govori sam sa sobom. Šteta što je otišao u manastir? Ne, nije tamo. Sad dolazimo dande. Nekoliko trenutaka nije progovorio ni reči. Ponovo sam se setila briga koje su me morile jutros kad sam se probudila. Novac, peripetije, poziv roditeljima, povrata kući. Ali zaklela sam se i održat ću reč. Jedno svešteno lice bilo je pored mene. Još kao dete naučila sam da se sveštenicima sve govori. Iscrpljena sam, rekoh prekidajući ćutanje. Pre manje od nedelju dana znala sam i ko sam i šta želim od života. A sada izgleda kao da sam uletela u oluju koja me baca s jednog kraja na drugi. A ja sam nemoćna da išta učinim. Ne dajte se, to je najvažnije. Iznenadila me njegova opaska. Ne bojte se, nastavi kao da čita moje misli. Ja znam da su crkvi neophodni novi sveštenici, a on je kao stvoren za taj poziv. Ali morat će to skupo da plati. Gde je on sada? Ostavio me ovdje i otišao u Španiju. U Španiju? Nema on nikakva posla u Španiji. Njegov dom je manastir koji se nalazi na svega nekoliko kilometara odavde. Ali on nije tamo, a ja znam gde mogu da ga nađem. Njegove reči povratiše mi malo hrabrosti i radosti. Ako ništa drugo, barem nije otišao. Ali na opatovom licu nije više bilo ni traga ni osmeha. Nemojte previše da se radujete. Nastavio je pogađajući ponovo moje misli. Bolje bi bilo da se vrati u Španiju. Ustao je i zamolio me da pođem s njim. Vidljivost je iznosila svega nekoliko metara, ali izgledalo je da moj vodič zna kuda ide. Izašli smo iz Saint-Savina istim onim putem gde sam pre dve noći, ili to možda bilo pre mnogo godina, slušala priču o Bernardeti. Kuda smo krenuli? Upitala sam. Idemo da ga tražimo. Oče, nešto mi tu nije jasno. Rekoh mu dok smo pešačili. Učinilo mi se da ste se rastužili kad sam vam rekla da nije tu. Kćeri moja, šta vi znate o verskom životu? Vrlo malo, da se sveštenici zavetuju na siromaštvo, čednost i poslušnost. Premišljala sam se da li da nastavim, ali sam ipak odlučila da dodam. I znam da prosuđuju tuđe grehove, iako ih i sami čine.
da su uvereni da sve znaju o braku i ljubavi, ali se nikada ne žene, da nam prete paklenim ognjem za pogrešne postupke koji ni njima nisu strani. I predstavljaju nam Boga kao nekog osvetnika koji kažnjava čoveka zbog smrti svog jedinog sina. Nasmejao se. Stekli ste zavidno katoličko vaspitanje. Ali ne pitam vas o katoličkoj veri. Zanima me šta znate o duhovnom životu. Ostala sam bez reči. Nemam neku jasnu predstavu. Rekoh na posledku. To su osobe koje napuštaju sve i kreću u potragu za Bogom. I šta nalaze? To vi najbolje znate, ja ne znam ništa o tome. Primetio je da sam se zadihala i usporio je hod. Vaša predstava je pogrešna. Onaj ko se upusti u potragu za Bogom samo gubi vreme. Može slediti mnoge puteve, može prihvatiti učenja različitih religija i verskih sekti, ali na taj način nikada neće otkriti Boga. Bog se nalazi ovde, sada, pored nas. Možemo ga prepoznati u ovoj magli, na ovoj zemlji, u našoj odeći i obući. Njegovi anđeli bdiju dok mi spavamo i pomažu nam u našem radu. Da bismo susreli Boga, dovoljno je samo da se osvrnemo oko sebe. Ali taj susret nije tako jednostavan. Što nam Bog više dopušta da sudelujemo u njegovim čudima, utoliko mi osjećamo veću pometnju. Jer on neprestano zahteva od nas da sledimo svoje snove i slušamo glas svog srca. A to je teško, zato što smo mi navikli da živimo sasvim drugačije. Tada otkrivamo, na svoje veliko iznenađenje, da Bog želi da nas vidi srećne zato što je on otac. I majka, dodala sam. Magla je počela da se diže. Uspela sam jasno da razaznam neku seosku kućicu pred kojim je jedna žena skupljala drva za ogrev. Da, i majka. Da biste se posvetili duhovnom životu nije neophodno da stupite u semenište, niti da postite ili da se zavetujete na uzdržavanje i čednost. Dovoljno je imati veru i prihvatiti Boga. Od tog trenutka svako od nas pretvara se u njegov put i postaje sredstvo njegovih čuda. On mi je već govorio o vama i naučio me istim tim stvarima. Nadam se da vi prihvatate sposobnosti kojima je on obdaren, odgovori opat. Jer to ne biva uvek tako kao što nas istorija uči. U Egiptu Oziris je raskomadan. Grčki bogovi su se prepirali zbog smrtnih žena i muškaraca. Asteci su proterali Quetzalcoatl. Vikinški bodovi gledali su kako Valhala plamti u požaru zbog jedne žene, a Hrist je razapet. Zbog čega se sve to dešavalo, nisam umela da odgovorim. Zato što Bog silazi na zemlju da nam pokaže našu vlastitu moć. Mi smo deo njegovog sna, a on želi da taj san bude srećan. Međutim, ako priznamo sami sebi da nas je Bog stvorio da bismo bili srećni, moramo se složiti da je sve ono što nas vodi u očajanje i propast zapravo naša greška. Zbog toga uvek iznova ubijamo Boga, bilo razapinjanjem na krst, bilo ognjen, prognonstvom ili u našem vlastitom srcu. Ali oni koji ga razumeju, oni menjaju svet, po cenu ogromnih žrtava. Ona žena koja je skupljala drva ugleda opata i požuri nam u susret. Oče, blagodarim, reče ljubeći ga u ruke. Mladić je izlečio moga muža. Izlečila ga je Bogorodica. Odgovori opat pružajući korak. On je samo jedno od sredstava. On je, uđite, molim vas. Tog trenutka setila sam se prethodne večeri. Čim smo kročili u baziliku, neki čovek mi je rekao otprilike ovo. Vi ste s čovekom koji čini čuda. Žurimo, reče opat. Ne žurimo. Odgovorila sam na francuskom, umirući od stida što se izražavam na jeziku koji mi je tuđ. Hladno mi je, kafa bi mi prijala. Žena me uze za ruku i mi uđosmo. Kuća je bila udobna, ali skromno nameštena. Kameni zidovi, pod i tavanica od drveta. Neki čovek od blizu 60 godina sedeo je pored ognjišta. Čim je spazio opata, ustao je da mu poljubi ruku. Samo vi sedite, reče opat. Još niste sasvim ozdravili. Već sam sugojio 10 kila, ali još uvek ne mogu da pomažem ženi. Ništa ne brinite, uskoro će vam biti i bolje nego pre. Gde je onaj mladić? Upita čovek. Videla sam ga kako se zaputio tamo kuda uvek ide, odgovori žena. Jedino što je danas prošao kolima. Opat me je gledao bez reči. Blagoslovite nas, oče, dodade žena. Moć koju on ima, ne on, nego Bogorodica. Prekide je opat. Jeste Bogorodica, ali tu moć imate i vi. Vi ste nam doveli onog mladića. Ovoga puta opat je izbegao moj pogled. Blagoslovite mog muža, oče, navaljivala je žena. Očitajte mu molitvu. Opat uzdahnu duboko. Stanite tu, ispred mene. Starac ga posluša. Opat sklopi oči i očita zdravo Marija. Zatim je prizvao Svetog Duha i zamolio ga da se ukaže i pomogne ovom čoveku. Najednom poče da govori sve brže i brže. Nisam uspevala da pratim smisao njegovih reči, ali mi je sve to zvučalo kao molitva za isterivanje nečastivog. Opatove ruke prelazile su preko čovekovih ramena i ruku sve do vrhova prstiju.
Ponovio je te pokrete više puta. Na ognjištu vatra se rasponcavala. Mogla je to biti puka slučajnost. Ili je možda, ko zna, opet stupio u neki meni nedostupan i nepoznat prostor gde se elementi ukrštaju. Svaki put kad bi zapucketala neka cepanica, ja i žena bismo se stresle od straha. Opat nije obraćao nikakvu pažnju na to. Bio je potpuno predan svom zadatku. Sredstvo Bogorodice, kao što je sam malo čas rekao. Govorio je nekim čudnim, nerazumljivim jezikom. Reči su se nizale neverovatnom brzinom. Ruke su mu bile nepomične, položene na ramena čoveka koji je stajao pred njim. Na jednom obred se završio, naglo kao što je i počeo. Opat se okrenuo i blagoslovio čoveka u običajnim pokretima, opisujući desnom rukom široki znak krsta iznad njegove glave. Neka Bog uvek čuva ovu kuću, rekao je. I okrenuši se prema meni, zamolio me da nastavimo put. Ali niste popili kafu, reče žena kad je videla da odlazimo. Ako sad popijem kafu, neću moći da spavam, odgovori opat. Žena se nasmejala i promrmljala nešto što je otprilike zvučalo kao, ali tek je jutro. Nisam je dobro čula jer smo već prilično odmakli od kuće. Oče žene pomenula nekog mladića koji je izlečio njenog muža. To je bio on. Jeste, on je. Nisam više bila raspoložena. Setila sam se jučerašnjeg dana, boravka u Bilbao, besede u Madridu, osoba koja se govorila o čudima. Setila sam se onog osjećanja nečeg prisustva koje me obuzelo dok sam se molila zagrljena s drugima. Znači, volela sam čoveka koji ima isceliteljsku moć. Čoveka koji je kadar da služi svojim bližnjima, da ublaži patnju, da povrati zdravlje bolesnicima i nadu njihovim porodicama. Ta misija se nipošto nije slagala s predstavom o kući s belim zavesama. Nemojte sebe da krivite, kćeri moja. Vi mi stvarno čitate misli. Istina je, i ja također imam jedan dar i trudim se da ga budem dostojan. Sveta Bogorodica me naučila da poniram u vrtlog ljudskih osjećanja kako bih umeo da ih usmeravam na najbolji mogući način. I vi isto tako činite čuda. Nisam u stanju da isceljujem, ali imam jedan od darova Svetog Duha. Dakle, možete da čitate moje srce i znate da ga volim i da ta ljubav iz časa u čas samo raste. Nas dvoje smo zajedno otkrivali svet i zajedno u njemu istrajavamo. On je hteo, ne hteo, bio prisutan u svakom danu mog života. Šta sam mogla reći tom opatu koji je koračao pored mene? On nikad ne bi mogao da shvati da sam upoznala i druge muškarce, da sam se zaljubljivala i da bih bila srećna i da sam se udala za nekog od njih. Još kao dete ja sam otkrila ljubav i zaboravila na jednom trgu u Soriji. Ali, po svemu sudeći, sve sam radila naopako. Bila su dovoljna svega 3 dana da bi prošlost ponovo oživela. Ja imam prava da budem srećna, oče. Povratila sam ono što je bilo izgubljeno i ne želim opet da ga izgubim. Borit ću se za svoju sreću. Ako budem odustala od te borbe, odustaću time i od duhovnog života. Kao što ste i sami rekli, to bi značilo odgurnuti Boga, lišiti se moje ženske moći i snage. Borit ću se za njega, oče. Dobro sam znala šta ovaj dežmekasti čikica traži pored mene. Došao je da me ubedi da ga ostavim, jer on treba da ispuni jednu mnogo važniju misiju. Ne bih mogla ni da zamislim da bi ovaj opat voleo da se venčamo, da živimo zajedno u kući nalik na onu Sensavenu. Rekao je to samo da bi me odmanuo, da bi me naterao da se predam, da bi me onda jednim osmehom uverio suprotno. Čitao je moje misli ne govoreći ništa. Možda me je prevario, možda nije u stanju da pogađa šta drugi misle. Magla se naglo razilazila i sad sam mogla da vidim put, obronke planina, polja i drveće pod snegom. I u duši mi se malo razbistrilo. Dođavola, a šta ako je to istina? Ako ovaj sveštenik zaista ume da čita misli, da sve prozre i sazna? A šta ako zna da je on sinoć želao da vodi ljubav sa mnom, da sam ga ja odbila i da se sada kajem zbog toga? Juče sam verovala da bih, ukoliko on ode, mogla uvek da se sećam starog druga iz detinjstva. Ali to je bila budelaština. Iako njegov ud nije prodrao u moje telo, nešto mnogo dublje od toga prodralo je u mene i dopralo do mog srca. Oče, ja ga volim, ponovila sam. I ja isto. Ljubav uvek čini gluposti. U mom slučaju obavezuje me da pokušam da vas odvojim od njegove sudbine. Teško ćete to postići, oče. Juče za vreme molitve ispred pećine otkrila sam da ja mogu u sebi da probudim one sposobnosti o kojima ste govorili i upotrebit ću ih da bi ga zadržala pored sebe. Kamo sreće, odgovori on s lakim osmehom. Daj Bože da uspete u tome. Zaustavio se i izvadio brojanice iz džepa. Onda mi se zagleda u oči. Isus je rekao da se ne treba zaklinjati i ja to neću ni pokušavati. Ali kažem vam sada, pred ovim što mi je sveto, da ne bih želeo da se on posveti u običajenom verskom životu. Ne bih voleo da postane običan sveštenik. On može služiti Bogu i na drugi način, pored vas.
Teško mi je bilo da poverujem da govori istinu, ali tako je bilo. Eno ga, reče opat. Okrenula sam se. Spazila sam jedan parkiran automobil nedaleko od nas. Isti je onaj kojim smo došli iz Španije. On uvek ide pešice. Primeti opat smeškajući se. Ovoga puta hoće da nam pokaže da je stigao iz daleka. Sneg mi je promočio patike, ali opat je nosio otvorene sandale s vunenim čarapama i bilo me sramota da se žalim. Ako može on, mogu i ja. Počeli smo da se uspinjemo prema vrhovima. Koliko još imamo da idemo? Najviše pola sata. A kuda smo krenuli? Da ga sretnemo. I njega i ostale. Videla sam da ne želi da nastavi razgovor. Možda su mu potrebne sve snage kojima raspolaže da bi mogao da izdrži penjanje. Hodali smo ćutke. Magla se sad već skoro sasvim raspršila i žuti sunčani kolut počeo da se pomalja. Prvi put sam mogla da sagledam čitavu dolinu. Reku koja je proticala u podnožju, nekoliko raštrkanih sela i Sen Saven, kao uklasa na planinskoj kosini. Prepoznala sam crkveni toranj, groblje koje ranije nisam zapazila i srednjovekovne kuće okrenute prema reci. Malo niže na mestu koje smo već prošli, sada je neki čoban vodio stado ovaca. Umoran sam, reče velečasni. Hajde da malo zastanemo. Očistili smo sneg sa jedne stene i tu se naslonili. Opat se preznojavao. Mora da su mu se noge smrzle. Neka sveti Jakov sačuva moju snagu jer želim još jednom da prođem njegovim putem. Rekao je, okrenuši se prema meni. Nisam razumela njegovu opasku i rešila sam da promenim temu. Vide se tragovi stopa u snegu, kazala sam. Neki su sigurno od lovaca, drugi su ostavili muškarci i žene koji hoće da obnove jednu tradiciju. Kakvu tradiciju? Onu kojoj pripada i sveti Saven. Hoće da se povuku iz sveta, sklone ove planine i posmatraju Božje blaženstvo. Oče, moram nešto da razjasnim. Do juče sam bila s čovekom koji se dvoumi između verskog života i braka. Danas sam otkrila da taj čovek čini čuda. Svi mi činimo čuda. Isus je govorio, ako imamo veru veličine zrna gorušice, reći ćemo ovoj planini, pomeri se i ona će se pomeriti. Ne treba mi čas veronauke, oče. Ja volim jednog čoveka i želim što bolje da ga upoznam, da ga razumem i da mu pomognem. Ne zanima me šta to svi mogu ili ne mogu da čine. Opat uzdahnu duboko. Kolebao se na trenutak, ali je nastavio. Jedan naučnik koji je proučavao majmune na nekom ostrvu u Indoneziji uspeo da nauči jednu majmunicu da pere krompir u reci pre no što ga pojede. Očišćeno od peska i prljavštine hrana je postala ukusnija. Naučnik koji je samo hteo da napiše rad o sposobnosti učenja kod majmuna nije mogao ni da sluti šta će se na kraju dogoditi. Zaprepastio se kad je video da su i drugi majmuni sa ostrva počeli da ponašaju majmunicu. A onda su jednog dana, pošto je određeni broj majmuna usvojio naviku da pere krompir pre jela, i majmuni sa svih ostalih ostrva iz arhipelaga počeli da rade to isto. Međutim, najviše zapanjuje činjenica da oni nisu imali nikakvog dodira sa majmunima sa onog prvog ostrva, gde je taj opit izveden. Ućutao je. Jeste li razumeli? Nisam, odgovorila sam. Postoje različite naučne studije o tome. Najčešće objašnjenje je sledeće. Kada određeni broj osoba dostigne viši stupanj razvoja, onda cela ljudska vrsta počinje da se menja i usavršava. Ne znamo koliko je osoba neophodno, ali znamo da je tako. Kao priča o bezgrešnom začešću, ukazala se istovremeno i mudracima iz Vatikana i neokoj seljančici. Svet ima jednu dušu i uvek nastupi trenutak kad se ta duša ispolji u svemu i u svima, u isto vreme. Žensku dušu. Nasmeo se, ali mi je značenje tog smeha ostalo nejasno. Izgleda da dogma o bezgrešnom začeću nije bila samo stvar Vatikana. Nastavio je. 8 miliona ljudi potpisalo je peticiju, upućenu papi, sa zahtevom da se ona prizna. Potpisnici su poticali iz najrazličitijih krajeva sveta. Stvar je dakle visila u vazduhu. Je li to prvi korak, oče? Ka čemu? Ka priznanju da je Bogorodica ovoploćenje ženskog lica Boga. Uostalom, već smo prihvatili da je Isus ovoploćenje njegovog muškog lica. Šta hoćete time da kažete? Koliko još vremena treba da prođe dok ne priznamo jedno sveto trojstvo u kom bi se pojavila i žena? Sveto trojstvo koje bi činili sveti duh, majka i sin. Hajde da pođemo. Suviše je hladno da i dalje stojimo u mestu. Malo pre ste obratili pažnju na moje sandale, rekao je. Vi stvarno čitate misli? Nije mi odgovorio. Ispričat ću vam deo povesti o osnivanju našeg reda. Nas zovu Bosonogi Karmelićani, u skladu s pravilima koje je ustanovila sveta Tereza Avilska. Tu spadaju i sandale. Umeti vladati telom znači umeti vladati duhom. Tereza je bila lepa devojka, koju otac smestio u manastir da bi stekla što otmenije obrazovanje. Jednog dana, dok je prolazila hodnikom, počela je da razgovara s Isusom.
Njeni zanosi bili su tako silni i duboki da im se ona potpuno predavala i za kratko vreme njen život se promenio iz korena. Pošto je uvidela da su se karmelitski samostani pretvorili u agencije za sklapanje brakova, rešila je da osnuje red koji će slediti izvorno učenje iz Hrista i Svetog Karmela. Sveta Tereza morala je da pobedi samu sebe i da se suprotstavi velikim moćnicima svoga doba, crkvi i državi. Uprko svim teškoćama išla je napred, ubeđena da treba da izvrši svoju misiju. Jednoga dana, kad joj duša bila posustala, neka žena sa utraljama pojavila se pred kućom u kojoj je Tereza stanovala. Htela je po svaku cenu da razgovara sa Svetom Majkom. Gazda kuće ponudio je milostinju, ali ona to odlučno odbila. Otići će odatle tek pošto bude govorila sa Terezom. 3 dana i 3 noći čekala je pred kućom, a da nije okusila ni hranu ni vodu. Sveta mati je puna samilosti zamoli je da uđe. Ne, usprotivio se gazda, ta žena je luda. Kad bih ja obraćala pažnju na sve što svet priča, na kraju bih poverovala da sam i ja luda. Odgovori mati, možda je ova žena obuzeta istim ludilom kao i ja, ludilom raspetog Hrista. Sveta Tereza razgovarala je s Hristom, rekla sam, jeste, ali vratimo se našoj priči. Mati je primila tu ženu, ona joj se predstavila kao Marija Jesus Jepes iz Granade. Bila je karmelitska iskušenica kad joj se ukazala Bogorodica i naložila je da osnuje manastir u skladu s prvobitnim pravilima reda. Kao i Sveta Tereza, pomislila sam. Marija de Jesus napustila je manastir istoga dana kad joj se javilo priviđenje i zaputila se bosonoga pešica u Rim. Njeno hodočašće trajalo je 2 godine. Za to vreme spavala je pod vedrim nebom, podnosila hladnoću i žegu, živela od prošnje i milostinje. Pravo je čudo da je stigla tamo kod je naumila, ali je još veće čudo da je primio papa Pije IV. Zato što je papa, isto kao i Tereza i još mnoge druge osobe, mislio na istu stvar, zaključila sam. Kao što Bernadeta nije znala za odluku Vatikana, kao što majmuni iz drugih ostrava nisu mogli da znaju za onaj eksperiment, kao što ni Marija de Jesus ni Tereza nisu znale što ona druga misli. Počela sam da nadzirem neki smisao u svemu tome. Sada smo hodali kroz šumu. Na najviše grane, suve i pokrivene snegom, padali su prvi zraci sunca. Magla se bila potpuno razišla. Znam na šta ciljate, oče. Da, svet prolazi kroz jedno razdoblje kad mnogi ljudi primaju istu zapoved. Sledi svoje snove, preobrati svoj život u put, vodi koji vodi ka Bogu. Izvršavaj svoje čuda, isceljuj, prorokuj, slušaj svog anđela čuvara, izmeni se, postani ratnik i budi srećen u svojoj borbi. Izlaži se opasnostima. Sunce je sada preplavilo sve. Sneg je blešto i oči su me bolele od njegovog sjaja. Ali istovremeno, činilo mi se da to bleštavilo dopunjava opatove reči. A kakve to veze ima s njim? Ja sam vam ispričao herojsku stranu priče, ali vi ništa ne znate o dušama tih heroja. Dugo je ćutao. Patnja, nastavi. U prelomnim trenucima javljaju se mučenici. Da bi ljudi mogli da slede svoje snove, neophodno je da se drugi prethodno žrtvuju za to. Moraju da se suočavaju s podsmehom, progonima, svakojakim pokušajima da se njihova nastojanja osujete i omalovaže. Ali crkva je sama spaljivala veštice, oče. Jeste, i Rimljani su bacali hrišćane lavovima. Svako ko je stradao na lomači ili u areni ubrzo se uznao do večne slave. I to je bilo mnogo bolje. Ali danas su ratnici svetlosti izloženi nečemu mnogo strašnijem nego što je smrt ovenčana slavom učenika. Njih lagano proždiru stid i poniženje. To se desilo sa Svetom Terezom, koja je patila ostatak života. Tako je bilo i sa Marijom de Jesus. Isto su prošli oni veseli mališani iz Fatime. Jacinta i Francisco umrli su u roku od nekoliko meseci. Lucija se zatvorila u manastir iz kojeg više nikada nije izašla. Ali s Bernadetom je bilo drugačije. Čini vam se. I ona je morala da podnese zatvor, poniženje, omalovažavanje. Mora da vam je on to već ispričao. Sigurno vam je pomenuo reči koje je priviđenje izgovorilo. Delimično. Ono što je izgovorila Bogorodica kada se ukazala u Lurdu, jedva da bi ispunilo pola stranice neke sveske. Pa ipak, Sveta Deva Marija smatrala je za potrebno da kaže maloj čobanici: ne obećavam ti sreću na ovome svetu. Zbog čega je jedna od njenih rečenica bila izrečena u nameri da upozori i uteši Bernardetu? Ona je dobro znala kakav bol predstoji devojčici ukoliko bude prihvatila svoju misiju. Gledala sam sunce, sneg, ogolelo drveće. On je revolucionar. Nastavi opat, a glas mu je poprimio ponizan ton. On ima moć, razgovara s našom gospom. Ako uspe da pravilno usmeri svoju energiju, može se naći u prethodnici, može postati jedan od vođa duhovnog preobraženja ljudskog roda. Svet preživljava jedan od svojih najznačajnijih trenutaka. Međutim, ako to bude izabrao, sleduje mu strahovita patnja.
Njegove otkrića dolaze pre vremena. Dovoljno poznajem ljudsku dušu da bih znao šta ga čeka. Otac se okrete prema meni i uhvati me za ramena. Molim vas, reče, odvojite ga od patnje i propasti koje mu predstoje. On neće odoleti. Razumem vašu ljubav prema njemu, oče. On zavrte glavom. Ne, ništa vi ne razumete. Još ste i suviše mladi da biste poznavali zlobu sveta. I vi, u ovom času, doživljavate sebe kao revolucionarku. Želite da menjate svet zajedno s njim, da utirete nove puteve, da učinite sve kako bi vaša ljubav ušla u legendu i prepričavala se s kolena na koleno. Vi još uvek smatrate da ljubav može da pobedi. A zar ne može? Može, može, ali pobedit će kad kucne čas, kad se okončuju nebeske bitke. Ja ga volim i nemam potrebe da čekam nebeske bitke da bih dozvolila svoje ljubavi da pobedi. Pogled mu je odlutao daleko. Na vodama vavilonskim sjeđa smo i plaka smo. Reče kao da govori sam sa sobom. O vrbama sred njega vješa smo harfe svoje. Kako je to tužno, odgovorila sam. To su prvi stihovi jednog psalma. Govore o izgnanstvu, onima koji su žudili da se vrate u obećanu zemlju, a nisu mogli. I to izgnanstvo potreće još neko vreme. Šta mogu učiniti da pokušam da sprečim patnju nekoga ko želi da se vrati u raj pre vremena? Ništa, oče, baš ništa. Eno ga, reče opat. I ja sam ga spazila. Nalazio se na nekih 200 metara od mene i klečao je u snegu. Bio je bez košulje i uprkos razdaljeni zapazila sam da mu je koža sva pomodrela od mraza. Glava mu je bila pognuta, a ruke sklopljene u molitvu. Ne znam da li pod uticajem obreda kojem sam prisustvovala sinoć ili zbog reči one žene koja je skupljala drva, tek činilo mi se da posmatram nekoga ko je obdaren džinovskom duhovnom snagom. Nekoga ko više ne pripada ovom svetu, već živi u zajedništvu sa duhovima prosvetljenim vrhunskom svetlošću najviših nebesa. Bleštavi sneg oko njega kao da je još više naglašavao taj utisak. U ovoj planini ima i drugih koji provode sve vreme u molitvenom opštenju s Bogom i svetom Devom Marijom. Slušaju anđele, svetitelje, proročanstva. Mudre reči prenose svoje iskustvo jednoj maloj grupi vernika. Sve dok i on bude tako postupao, neće biti problema. Ali on se neće na tome zaustaviti. Krenuće u svet da propovede ideju o velikoj majci. Crkva u ovom času to ne odobrava. A svet ima kamenje u rukama i spreman je da ga baci na prvoga ko dotakne tu temu. I ima cveće koje će baciti na one koji budu došli kasnije. Da, ali on ne spada među njih. Opat se zaputi prema njemu. Kuda ste pošli? Da ga prenem iz zanosa, da mu kažem da ste mi se dopali i da blagosiljam vašu vezu. Hoću to da učinim bez odlaganja, upravo na ovo mesto koje je njemu sveto. Počela sam da osjećam mučninu kao neko ko se plaši, a ne shvata uzrok tog straha. Treba da razmislim, oče. Ne znam da li je to umesno. Ne, uopšte nije umesno. Mnogi roditelji pogrešno postupaju prema svoje deci jer su ubeđeni da znaju šta je za njih najbolje. Ja nisam vaš roditelj i znam da grešim, ali moram da ispunim ono što mi je suđeno. Osjećala sam sve veću teskobu. Ne treba da ga prekidamo, rekla sam. Pustite ga da završi svoju kontemplaciju. On ne bi smeo da bude ovde, trebalo bi da bude sa vama. Možda razgovara s Bogorodicom. Može biti, ali bez obzira na sve moramo da mu priđemo. Kad me bude video s vama, bit će mu jasno da sam vam sve ispričao. A on zna moje mišljenje. Danas je praznik bezgrešnog začeća, navaljivala sam. Taj dan ima naročiti značaj za njega. Sinoć ispred pećine bila sam svedok njegovog ushićenja. Bezgrešno začeće je značajno za sve nas. Ali sad ja ne želim da raspravljamo o religiji. Idemo do njega. Zašto baš sada, oče? Zašto baš ovog trenutka? Zato što znam da on upravo sada odlučuje o svojoj sudbini i može se desiti da izabere pogrešan put. Okrenula sam se na suprotnu stranu i počela da se spuštam istim putem kojim smo se popeli. Opat pođe za mnom. Šta to radite? Zar ne vidite da jedino vi možete da ga spasete? Zar ne vidite da vas voli da će radi vas sve ostaviti? Išla sam sve brže i njemu je bilo teško da me prati, ali ipak je uspevao da drži korak. U ovom trenutku on donosi odluku. Možda će izabrati da vas ostavi. Borite se za ono što volite. Ali ja se nisam zaustavljala. Išla sam najbrže što sam mogla, ostavljajući za sobom planinu opata odluke. Znala sam pouzdano da čovek koji je trčkarao za mnom ume da čita moje misli. Zato mu je moralo biti jasno da je svaki njegov pokušaj da me vrati uzaludan. Uprkos tome, on je i dalje navaljivao, navodio mi je sijaset razloga, borio se do kraja. Napokon smo stigli do stene kraj koje smo se odmarali pre pola sata. Onako malaksala, srušila sam se na zemlju. Nisam mislila ni na šta. Htela sam da pobegnem odatle, da ostanem sama, da imam vremena da na miru o svemu porazmislim.
Nekoliko minuta kasnije stigo je i opat, također iznoren od napornog hoda. Vidite ove planine oko nas? Upitao me je. One se ne mole, one su same po sebi Božja molitva. Takve su zato što su pronašle svoje mesto u svetu i na to mesto ostaju i traju. Bile su tu pre no što je čovjek podigao oči k nebu, začuo grmljavinu i pitao se ko je sve to stvorio. Rađamo se, patimo, umiremo, a planine ostaju zanavek tu. Naiđe jedan trenutak kada treba da se zamislimo da li se isplati toliki trud. Zašto ne bismo pokušali da postanemo kao ove planine? Mudre, drevne, na pravom mestu. Zašto da stavimo sve na kocku samo da bismo preobratili desetak ljudi, koji će onako zaboraviti sve što smo ih naučili i upustiti se u novu pustolovinu? Zašto ne bismo sačekli da određeni broj majmuna, ljudi nešto nauči i da se onda to znanje bezbolno proširi na sva druga ostrva? Zar zaista tako mislite, oče? Nije mi odmah odgovorio. I vi čitate misli? Ne, ali da tako mislite, ne biste se opredelili za verski život. Vrlo često se trudim da proniknem u svoju sudbinu, ali ne uspevam. Pristao sam da budem deo Božje vojske, a sve što sam činio bio je samo pokušaj da objasnim ljudima zašto postoje beda, bol, nepravda. Savetujem ih da budu dobri hrišćani, a oni me pitaju, kako mogu da verujem u Boga kad ima toliko patnja na svetu? A ja se trudim da im objasnim nešto za šta nema objašnjenja. Pokušavam da ih uverim kako postoji utvrđen plan, bitka među anđelima i da smo svi upleteni u nju. I da će jednoga dana, kad određeni broj osoba bude imao dovoljno vere da promeni taj scenario, svi ostali u svim krajevima ove planete osetiti blagodeti te promene. Ali oni mi ne veruju i ništa ne preduzimaju. Oni su kao ove planine, kažem. Lepe su, kogod ih ugleda mora da pomisli na veličinu stvaranja. One su živi dokazi Božje ljubavi prema nama, ali sudbina ovih planina samo je u svedočenju. One nisu kao reke koje se kreću i preobražavaju predeo kroz koji protiču. Da, ali zašto se ne bismo ugledali na njih? Možda zato što je sudbina planina zapravo užasna, odgovorila sam. One su primorane da neprestano posmatraju isti prizor. Opet ne reče ništa. Upinjala sam se svim silama da postanem planina, nastavila sam. Svaka stvar u mom životu bila je na svom mestu. Spremala sam se za državnu službu, nameravala da sudam i da prenesem svoje deci veru svojih roditelja, iako više ne verujem u nju. Danas sam odlučila da sve to napustim i da krenem sa čovekom koga volim. Sva sreća što sam odustala od namere da postanem planina. Ne bih dugo izdržala. Mudro govorite. I sama se sebi neprestano čudim. Ranije sam uspevala da pričam jedino o detinjstvu. Ustala sam i nastavila da se spuštam. Opat je poštovao moje ćutanje i nije ni pokušao da zapodene razgovor sve dok nismo izbili na drum. Uhvatila sam ga za ruke i poljubila ih. Vreme je da se oprostimo, ali htjela bih da znate da sam vas razumela, i vas i vašu ljubav prema njemu. Nasmejao se i blagoslovio me. I ja sam razumeo vašu ljubav, odgovorio je. Preostali deo dana šetala sam se dolinom. Igrala sam se u snegu, obišla neki gradić nedaleko od Sensavena, pojela jedan sendvič s paštetom, posmatrala neke klince kako igraju fudbal. U jednoj seoskoj crkvi upalila sam sveću. Sklopila sam oči i ponavljala molitve koje sam sinoć naučila. Onda sam počela da izgovaram besmislene reči, usredsređena na jedno raspeće iza oltara. Malo po malo, dar jezika je ovladao mnome. Bilo je mnogo lakše nego što sam pretpostavljala. To je moglo izgledati glupo. Mrmljanje, izgovaranje nepoznatih reči koje našem razumu izgledaju besmislene. Ali Sveti Duh je razgovarao s mojom dušom i kazivao je stvari koje ona žudela da čuje. Kad sam osjetila da sam se dovoljno pročistila, zažmurila sam i pomolila se. Sveta Bogorodice, povrati mi veru. Učini da i ja postanem sredstvo tvog rada. Pruži mi mogućnost da učim kroz svoju ljubav. Jer ljubav nikada nikoga nije udaljila od njegovih snova. Da budem pratilja i saveznica čoveku koga volim. Neko on uradi sve što treba da uradi, ali pored mene. Kad sam se vratila u Sensaven, već je skoro pala noć. Automobil je stajao ispred kuće u kojoj smo iznajmili sobu. Gde si bila? Upitao me čime je spazio. Šetala sam se i molila. Snažno me zagrlio. Pomislio sam na trenutak da si otišla. Ti si mi najveća dragocenost na svetu. I ti meni, odgovorila sam. Zaustavili smo se u jednom naselju nedaleko od San Martina de Unxa. Prelazak preko Pirineja potrajao je duže nego što smo očekivali zbog kiše i snega koji su padali prethodnog dana. Treba da nađemo nešto otvoreno, rekao izlazeći iz kola. Gladan sam. Nisam se ni pomerila. Dođi, navaljivao je otvarajući mi vrata. Htela bih da ti postavim jedno pitanje koje nisam postavila od kako smo se sreli. Istog trenutka se uozbiljio. Smejala sam se njegovoj zabrinutosti.
Je li to nešto važno? Veoma važno. Odgovorila sam nastojeći da izgledam ozbiljno. Pitanje je sledeće. Kuda smo krenuli? Prsnuli smo u smeh. U Saragosu, odgovorio je sa olakšanjem. Izašla sam iz kola i krenuli smo da tražimo neku otvorenu kafanu. U ovo doba noći to izgledalo skoro nemoguće. Ne, nije nemoguće. Druga više nije sa mnom. Čuda se dešavaju. Rekoh u sebi. Kad treba da stigneš u Barcelonu? Upitala sam. Nije odgovorio, lice mu je zadržalo ozbiljan izraz. Moram da izbegavam takva pitanja, pomislih. Možemo se učiniti da pokušavam da upravljam njegovim životom. Neko vreme išli smo bez reči. Na trgu tog gradića stao je osvetljen natpis Maison El Sol. Tamo je bilo otvoreno. Idemo da jedemo. Bilo je jedino što je rekao. Crvene paprike sa sardelama bile su raspoređene u obliku zvezde. Pored njih sir iz manča u skoro providnim kriškama. Na sred stola upaljena sveća i boca vina Rioja je puna skoro do polovine. Ovo je bila srednjovekovna krčma, objasni nam kelner koji nas je služio. U ovo doba noći kafana je bila gotovo prazna. On ustade, ode da telefonira i vrati se za sto. Poželjela sam da ga pitam koga je to zvao, ali ovog puta uspela sam da se uzdržim. Radimo do pola tri ujutru, nastavi mladić, ali ako hoćete donećemo vam još malo pršute sira i vina i možete ostati na trgu. Alkohol će odagnati hladnoću. Nećemo se zadržati tako dugo, odgovori on. Treba da stignemo u Saragosu pre nego što svane. Kelner se vrati za šank. Ponovo smo napunili čaše. Opet sam osetila onu istu lakoću kao i Bilbao, blagu opijenost vinom koja nam pomaže da izgovorimo i da čujemo teške stvari. Umoran si od vožnje i popili smo već dosta. Rekoh posle još jednog utjeja. Bolje da ostanemo ovde. Videla sam usput jedan parador. Potvrdno je klimnuo glavom. Pogledaj onaj stoje ispred. Bio je njegov komentar. Japanci to nazivaju šibumi. Pravo pravcato sofisticiranje prostih i jednostavnih stvari. Ljudi se navatiraju parama, odlaze na skupa mesta i smatraju da su neko i nešto. Popila sam još vina. Parador. Još jedna noć pored njega. Nevinost koja se na volšeban način vratila. Zanimljivo je čuti jednog teologa da govori o sofisticiranosti. Rekoh trudeći se da se usredsredim na nešto sasvim drugo. E pa to sam naučio u semeništu. Što se više približavamo Bogu kroz veru, on postaje sve jednostavniji. I kako postaje jednostavniji, tako njegovo prisustvo biva snažnije. Okrznuo je rukom tablu stola. Hrist je otkrio svoju misiju dok je sekao drva i pravio stolice, krevete, ormare. Pojavio se na ovom svetu kao stolar da bi nam pokazao kako svaka stvar može da nam omogući da iskusimo Božju ljubav, bez obzira čime se bavili. Najednom je ućutao. Ne želim da govorim o tome. Želim da govorim o drugoj vrsti ljubavi. Njegove ruke dodirivale su me po licu. Vino je pojednostavljivalo stvari i njemu i meni. Zašto si naglo prekinuo priču? Zašto nećeš da govoriš o Bogu, o Devici Mariji, o duhovnom svetu? Hoću da govorim o drugoj vrsti ljubavi, zainatio se, o onoj koju dele muškarac i žena i u kojoj se također obznanjuju čuda. Uhvatila sam ga za ruke. Možda je on i poznavao velike boginjine tajne, ali o ljubavi je znao isto koliko i ja, bez obzira što je toliko putovao. I trebalo je da plati odgovarajuću cenu, inicijativu, jer je cena koju žena plaća znatno viša, predavanje. Dugo smo tako sedeli držeći se za ruke. Čitala sam u njegovim očima strahove naslađene od davnih predaka koje je prava ljubav postavlja na našem putu kao iskušenja koje moramo da prebrodimo. Pročitala sam sećanje na moje odbijanje od prošle noći, na dugo vreme koje smo proveli odvojeni, godinu u manastiru koje je posvetio traganju za jednim svetom gde se takve stvari ne događaju. Pročitala sam u njegovim očima da je bezbroj puta zamišljao ovaj trenutak, mesto događaja, izgled moje kose, boju moje haljine. Htela sam da kažem da, da mu kažem da je dobrodošao i da je moje srce dobilo bitku. Htela sam da mu kažem koliko ga volim, koliko ga želim u tom trenutku. Ali i dalje sam ćutala. Prisustvovala sam kao u nekom snu, njegovoj unutrašnjoj borbi. Videla sam da ima pred sobom moje ne, strah da me ne izgubi, grube reči koje je slušao u sličnim prilikama. Jer svi mi prolazimo kroz to iskustvo i gomilamo ožiljke. Oči su počele da mu sijaju. Znala sam da upravo savlađuje sve te prepreke. Onda sam izvukla jednu ruku, uzela čašu i postavila na ivicu stola. Pašće, rekao je. Tačno, hoću da je ti oboriš. Da se čaša razbije? Da se čaša razbije. Naizgled jednostavan gest koji ipak prikriva strahove koje nikad nećemo uspeti da prozremo do kraja. Zar je greh razbiti jednu jeftinu čašu? Kad smo svi to nehotice već radili u životu. Da razbijem čašu, ponovi on. Zbog čega? Mogu da ti navedem nekoliko objašnjenja, odgovori,
ali zapravo radi se samo o tome da je jednostavno razbiješ. Umesto tebe? Naravno da ne. Gledao je staklenu čašu na ivici stola strepeći da ne padne. To je usputni ritual, da se poslužim tvojim rečima. Htedoh da mu kažem. I zabranjeno je. Čaše se ne razbiju namerno. Kad uđemo u neki restoran ili u svoju kuću, vodimo računa da se čaše ne nađu na ivici stola. Naš ljudski svet zahteva da se pobrinemo da čaše ne padnu na pod. Međutim, mislila sam dalje, ako ih slučajno slomimo, vidimo da to i nije bilo tako strašno. Kelner kaže ništa ne mari. Osim toga, nikad u životu nisam čula da je neka razbijena čaša bila uključena u kafanski račun. Lomljenje čaša je sastavni deo života i time ne činimo nikakvu štetu ni sebi, ni restoranu, ni svojim bližnjima. Lupila sam rukom u sto. Čaša se zaljuljala, ali nije pala. Pazi, reče on mahinalno. Razbij čašu, navaljivala sam. Razbij čašu, mislila sam u sebi jer je to bio simboličan gest. Pokušaj da shvatiš da sam ja već slomila u sebi mnogo veće dragocenosti nego što je jedna čaša. I vrlo sam srećna zbog toga. Pogledaj samo tu borbu koju vodiš u sebi i razbij tu čašu. Jer su nas naši roditelji učili da budemo oprezni sa čašama i sa telima. Učili su nas da su ljubavi za detinjstvo neostvarljive, da ne smemo muškarca odvraćati od teologije, da ljudi ne čine čuda i da niko ne polazi na put, a da ne zna kuda ide. Slomi ovu čašu, molim te, i oslobodi nas od svih tih prokletih predrasuda, te manije da sve treba da se objasni, da treba raditi samo ono što drugi odobravaju. Razbij ovu čašu, ponovo sam zamolila. Zagledao mi se u oči netremice, a onda je polako prešao rukom preko stola sve dok nije dotakao čašu. Brzim pokretom gurnuo je na pod. Prasak slomljenog stakla privukao je pažnju svih prisutnih. Umjesto da zabašuri svoj postupak nekim izvinjenjem, gledao me smešeći se. I ja sam mu uzvratila osmehom. Ništa ne mari, povika kelnar koji je služio za drugim stolom. Ali on ga nije slušao. Ustao je, zgrabio me za kosu i počeo da me ljubi. Ja sam njega stezala za kosu, zagrlila ga svom snagom, grizla njegove usne, osjetila njegov jezik kako se kreće u mojim ustima. Bio je to poljubac na koji se odavno čekalo, koji se rodio kraj reke našeg detinjstva kad još nismo razumevali šta ljubav znači. Poljubac koji je ostao da visi u vazduhu dok smo rasli, koji je putovao svetom kroz sećanje na jednu kolajnu, koji je bio sakriven iza hrpe udžbenika. Poljubac koji se gubio nebrojeno puta da bi sada napokon bio pronađen. U tom poljubcu bile su sadržane godine i godine traganja, razočaranja, nemogućih snova. I ja sam njega ljubila istom žestinom. Ono malo ljudi koji su se zatekli u kafani sigurno su nas posmatrali uvereni da vide pred sobom jedan običan poljubac. Nisu znali da je u tom poljubcu bio sažet čitav moj život i njegov život i život svih osoba koje se nadaju, sanjaju i traže svoj put pod suncem. U tom trenutku ljubljenja bili su sadržani svi radosni trenuci koje sam ikad doživela. Svukao me i prodru u mene. Osjetila sam njegovu snagu, njegov strah i želju. Osjetila sam i mali bol, ali to nije bilo važno. Kao što nije bilo važno čak ni zadovoljstvo koje mi je to pričinjavalo. Milovala sam ga po glavi i zahvaljivala Bogu što je on tu, u meni, što imam utisak kao da mi se sve to dešava prvi put u životu. Voleli smo se cele noći, a ljubav se mešala sa dremežom i snovima. Osjećala sam ga u sebi i grlila čvrsto da bih se uverila da je sve to istina, da mu ne bih dozvolila da iznenada ode, kao oni vitezovi lutalice koji su u davna vremena živeli u ovom zamku koji je sada preuređen u hotel. Kameni zidovi, tihi i nemi, kao da su ispredili priču o mladim devicama koje su ostajale da čekaju, o njihovim prolivenim suzama, o dugim danima koje su provodile kraj prozora zagledano u daljinu, iščekujući da im se javi neki znak ili neki tračak nade. Ali ja sam se zarekla sebi da to nikad neću iskusiti. Nikada ga neću izgubiti. On će zauvek ostati sa mnom. Jer ja sam čula jezike Svetog Duha, gledajući raspeće iza jednog oltara. I oni su mi rekli da nisam učinila nikakav greh. Mogla bih da ga pratim, da zajedno krčimo nove puteve i doprinosimo obnovi sveta. Govorili bismo o velikoj majci, borili se u svetog arhanđela Mihajla, preživljavajući patnje i zanose pionira. Jezici su mi to govorili, a ja sam se ponovo povratila veru i znala da govore istinu.